stvar. Kad već citiramo jedan drugog, evo ja citiram Milenka Jovanova i podržavam ga u ovome što je rekao. Naš cilj je obaranje režima Aleksandra Vučića. To je vlada je smanjila penzije, to je vlada koja je upropastila srpsku ekonomiju, koja će upropastiti srpsku porodicu, koja je upropastila svega čega se dotakla. To je naša tema i cilj obaranja te vlasti da bi se spasila Srbija. Potpisujem to što je rekao Milenko Jovanov za naprednjačku vlast. Potpisujem. Da čujemo sad i gospodina Jovanova. Dakle, u svakom slučaju... Kada u svakom slučaju imate čovjeka koji ovako za 15 dana promeni mišljenje, pa kako mi znamo da on neće promeni mišljenje ponovo za 15 dana? To nije promenjeno. A šta znači... A što ne upadate u reč? A što ste nepristojni? Gospodine Jovanov, vi ste malo hoćete pre rekli... Hoćete da mi zavarite šamarčinu? Molim vas, hoćete upadati u reč? Molim vas da ne pominjemo fizičko nasilje u uzmite našem vode, studiju. Popite vode malo. Nemojte, gospodine Jovanov, pozlilo, gospodine, nemojte. Mogu li samo... U svakom slučaju, ono što ja nisam rekli... govorio... Vidite, gospodin Lutovac krene od toga kako ja nisam slušao u školi, a on izgleda nije u stanju da reprodukuje ono što je čuo pre minut. To govori o njegovoj inteligenciji. Dakle, ja o nasilju nisam govorio. Nasilnik je on. Koji preti da će da zavari šamarčinu. Mogu li da vas zamolim još jednom? Zato što mi to radi i u vašem prisustvu. U našem studiju. U vašem prisustvu, u vašem studiju. Kako, ako bude bilo potrebe, zavarit će mi šamarčinu. Niste čuli? Gospodine Jovanov, mi smo ozvučeni sa svi. Ja ću se potruditi da bude potrebe. A volite, evo vidite. Gospodine Jovanov, gospodine... Mene ne obavezuje da budem sadista. Vi jeste sadista. Poštovana gospodo, vi ste u ovaj studio... Ne svojevam to, dakle morate bar... Gospodo narodni poslanici, vi ste u ovaj studio pozvani da razgovarate... Prebacujte na ovo. Što vi meni upadate u reč? Pa zato što se meni obraćate. A sada do kraja emisije, do kraja emisije nećete završiti ni jednu rečenicu. Pa bravo, jeste to naučili u Naprednjačkoj akademiji? To sam naučio od vas. Od nas? Od vas. Evo, ovdje ćemo sad da stavimo... Sada kaže šta sam još naučio od vas. Pošto priča o demokraciji... Mogu li najprej ja vama da postavim? Gospodin Jovanov... Pa vidite, prekidate me, vi prekida me Lutovac. Hoću ja da završim... Završite rečenicu. Dakle, kaže Lutovac, njega brine demokratija. On neće demokratske. Izbacio iz sopstvene stranke 29. septembra 2020. godine izbacio 53 člana stranke na telefonskoj sednici predsjedništva stranke. Na telefonskoj sednici 53 čoveka, rekao, kaže, potpredsjednik demokratske stranke Igor Salak, 53 člana demokratske stranke jer su podržali i glasali za novo izabrano rukovodstvo. Ovaj čovek bi terao ljude na Goli otok i streljao. Kada bi imao vlast u lice. Gospodine Jovanov, vi ste... Ovaj čovjek, pogledajte to lice. To je lice onih masovnih ubica, onih komunističkih... Ja vas molim da upodobite rečnik pre podnevu, jutarnjem programu javnog servisa. Gospodine Jovanov... Koji ima potrebe da zavari šamarčine, koji bi ubijao... Gospodine Jovanov, molim vas. Gospodine Jovanov... Pa samo to što ste uradili. To je dovoljno da vas pokaže kakav ste karakter. Molim vas da se vratimo temi. To što tamo delite vuvuzelu, pa svi svirate u istu vuvuzelu, pa delite pljuvačku međusobno, to govori o vašim higijenskim navikama. Molim vas, gospodine Jovanov. Molim vas da drugi put pozovete nekog normalnog u studiju. Gospodine Jovanov, ja vas molim sam. Onda vi nećete doći nikad u emisiju. Ako treba da dođe neko normalno u studiju, vi nijedan put, nijedan put nećete doći u ovoj studiju. Molim vas, gospodine Jovanov, ja se obraćam vama. Vi niste svesni, imate trenutno imate udar, niste svesni. A vi ćete doživjeti udar na tim izborima. Molim vas da ovaj razgovor vratimo temi koja je najavljena, u protivnom ću da prekinem ovaj razgovor. Jedne jadne propale organizacije u kojoj stojite vi i još dva, tri čoveka koje stavite. Gospodine Jovanov, molim vas... Vaš čovek, vaš poslanik, srđavite hitnu pomoć. Gospodine Jovanov... Kad vam Srđa Milivojević bude rekao kako ćete da radite, s kim ćete gospodine da radite, Jovanov, vi ćete to poslušati. Kao verni pratila srca. Imate nekog dežurnog lekara. Gospodine Jovanov, samo... Što je vam treba? Je li vam treba lekar? Opet se obrizujete. Gospodine Jovanov, vama se obraćam, molim vas... Pao mi je šešelj. Kupite vodu. Pao mi je šešelj. I vama je pao šešelj. Je li tako? Dakle. A to je duhovito? To je vaš Orlić rekao. Zagolicajte me da se... Njemu to recite, to je on rekao. Gospodine Jovanov, gospodine Lutovac, molim vas da se vratimo temi. Vladimir Orlić je to rekao. Pitanje za vas je...